Sada malo otvoriš promaju, ajde. A ja sam 86. generacija. Aj, gdje si? Ujebote, pa si probao. Nemaš kose, velika brada. Tebi kad bi glavu ukrenuli, to bi tamo bilo. Nisam video stresnijeg čoveka kad ga zajebavaš, on se raduje. Valjda zbog žene navikao. Nisi oženjen? Normalno, koji se tako... Evo, dakle, mi smo 86. generacija, moj drugar i ja. Znate, mi smo se još kao klinci igrali onih sjajnih igara kada nije bilo laptopa, telefona i ostalo, pa smo se igrali napolju. Ledenovčiće, žmurke, vije, ko pisne govno stisne. Još smo mi ubacili, pazi ovo, ko pisne govno stisne mačije, pačije sad. A i ti pisni posle toga jebote. Mene moji vodili kod logopeda, misli da 8. razreda ne znam da pričam. Ja bi to ubacio na stadione, majke mi. Zamisli sad da vaša reprezentacija, kako se već zove, ne znam, vaša reprezentacija dolazi u Beograd i kaže, a sada himna Republike Severne Makedonije, ili Republike Makedonije, i onda kaže, ko pisne govno stisne, mačije, pačije sam. Ajde čujem da neko zviždi. Ako ne ukrene uva, samo izvolite, mačije, pačije, kako skokicama dolaze. Nema. Čuvena igra kad stanete u lanac, znaš kako ste vi to zvali, kad stanete u lanac i preko puta isto tako neko stane. Kako? Ovo može malo glasno ne cekati. Hoćete li rat? Hoćete li rat? Prijatno. Pazi, kod nas je bila neka bajavica. Erber dečke, erber du. Koga ćete mene ili moga druga do mene? Ja i dan danas ne znam šta to znači. I onda mi stanemo, bila jedna debela Ivana u razredu. Ta je, sećam se, 5. razred osnovne škole, ta za veliki odmor jede pola hleba, pola litre jogurta i malo salame pod rigušem. Pod rigušem. Ko moj ujak sa građevine, jel, šta ne? I mi nju nikad nismo bili da razbija taj lanac, razumeš? Hoćete li rata? Ko da pita Ivano će li rata? Ne smiješ da ona razbija jebote, znaš. I jednom u 8. razredu, evo ti je jedna drugarica koja se sažali na nju. Kaže, Ivana razbija. Sreće da ste vidjeli. Ja? Da. Ja, majke mi, ja sad... Ona ne zna kako šta je, pa se sprema, znaš, ja sam... Pa dune, ko pikolo. Samo iz prašine izađe, ali koji jebote ide ka meni. Mislim, nije baš ka meni, tu je naš 4, a sve ona zahvati. Ali dok ona dođe, mi na matematici već. Legenda kaže da Ivana i dan danas trči. A klinci danas, čega se danas klinci, roditelji moji dragi, imate li klinci tu od 6, 7, 8, 9, 10 godina? Ja imam sestrića. Kako se mi zove kaže sestrić? Od moje sestre si? Unuk? Kod nas je unuk sasvim nešto drugo. Uglavnom imam unuka, ovo dobro zvuči. Kod nas je unuk, kad sam ja deda. Pa onda od moje sestre si nije unuk. Isto unuk od vas. Baš te čude narod, baš. Dakle, unuk ima 10 godina, on sa drugarima uvuku se unutra u sobu, zatvore prozor da ne duva. Ja dođem, rekao, gde ste bre klinci, šta radite? Kažu, mater...